Moje reči. Naš tim studenata sa elektrotehničkog fakulteta je u finalu prestižnog svetskog univerzitetskog takmičenja International Future Energy Challenge. Od 29. jula će odmeriti znanje sa studentima iz Indije, Nemačke, Holandije, Kine i Sjedinjenih Američkih Država. A sa nama jutro su Ružica Cvetanović, zatim Silvester Forgo, Nevena Paramentić i Miloš Milešević. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Ste došli peške ili ste došli s ovim vašim čudom ovdje? Biciklom. Kako drugačije. Evo kaže, za tehničke stvari zadužena dama ovoga puta. Šta je u stvari vaša inovacija? Ovako na prvi pogled vidim u redu, to je bicikl, jedino što je drugačije, to su ove žice. Tako je, mi imamo električni bicikl, naime naš bicikl pogoni motor koji se nalazi ovde. Imamo baterije, litijum-ionske i ovo je naš uređaj, ono čim smo se razvojem bavili proteklih skoro godinu dana. Po čemu je specifičan taj uređaj? Šta je to trebalo godinu i po dana da smislite? Uređaj karakteriše veoma velika efikasnost, specifičan način kontrole koji nije uobičajen, nije svakidašnji za ovaj tip motora i optimizacija po svim parametrima kako bismo zadovoljili sve kriterijume koje organizatori od nas traže i istakli se među jakom konkurencijom. To smo čuli, boga mi je u najavi. Dakle, dovoljno da sednemo na bicikl, treba da okrećemo pedale. Ne treba, ali možete ukoliko želite. Aha, dobro. Komanda se zadaje ovde. Kada se ključ postavi u položaj gde uređaj je aktivan, zadate komandu kao na motoru putem ovog trotl signala. Dobro. I bicikl vozi. Ukoliko želite još brže da idete, možete i pedalati. U isto vreme može, jedno i drugo. Odlično. To mi se sviđa. Postigli smo čak 48 km na sat. Ko od vas četvoro? Ovaj drug koji nije sa nama. On je za fizičku spremu, ja zadužen. Vidi mobilni telefon. Da li on ima veze sa tim pogonom ili prosto to je kao stalak da mogu i da razgovaram? To ima veze i tekako. Imamo razvijenu Android aplikaciju koja je u komunikaciji sa našim uređajem i prikazujemo temperaturu unutrašnjosti, brzinu i određene bitne parametre za rad našeg uređaja. Također imamo omogućen fingerprint security kako bi obezbedili sigurnost. Odnosno otisak prsta, je li tako? Sigurnost. Kojim se... Pa pobedili ste što se mene tiče. Ne moramo više ni o čemu. Pogon za električni bicikl jeste poseban i vi se za prestižnu nagradu sada i borite. A koliko košta sve to? Teško je reći. Je skupo? Pa... Prvi prototip kad razvijate, to je uvijek skupo. I uvijek košta zato što su mnogo testiranje, tu potrošeno mnogo vremena, mnogo opreme i svega. Ako bi to išlo u neku komercijalnu proizvodnju, to je onda druga stvar. Tako da sad o novcu je malo nezgodno pričati jer se mi nismo upuštali u to koliko će to da košta, nego smo više gledali da li će to dobro da radi i da li mi s tim možemo da predstavimo kvalitetno elektrotehnički fakultet na takmičenju. Što se pokazalo da možete, čim se tu gde jeste, kako dolazite do neophodnih materijala za sve ove? Čuli smo, gradili ste godinu i po dana na onom malom, kako kažu uređaju, kako dolazite do svih ovih materijala? Tako je, pa najčešće pomoću sponzora, to jest pretragom ustanovimo koje su nam komponente neophodne i onda se obraćamo direktno proizvođačima koji nam vrlo često stvarno izlaze u susret što se tiče tih komponenti koje konkretno nema kod nas u Srbiji ili naručimo putem interneta, tako da koristimo sve pogodnosti interneta u suštini. Tročilo se za vas. Čujem da vam se javljaju neke kompanije i same. Ne treba samo vi da tražite pomoć od njih. Jesam u pravu? Pa... Istina je, ali malo više mi jurimo zbog toga što je jednostavno stvarno veliki novac nama potreban zbog toga što samo finali i polufinali bili su u Americi. To je bit će final u Americi i jednostavno iziskuje veliki novac da bi sam put i sve te karte koje mi treba da finansiramo. Tako da... Kad treba da putujete vi za Ameriku? Putujemo, 26. putujemo, ali finale se održava od 29. do 31. I vi trenutno sa ovakvim prototipom i sa ovakvim izumom i u finalu ste, nemate dovoljno novca da otputujete tamo? Pa... Da pozovemo sada sve one ljude koji nas gledaju da mogu da vam pomognu. Da, u principu da. Malo je nezgodno pričati o tome, ali... Zašto je nezgodno ako je to istina? Stvarno... Dakle, vi predstavljate i vaš fakultet i Srbiju u krajnjem slučaju ovako nečim i u finalu ste tako značajnog takmičenja. Znam, ali puno dobrih ljudi nam je već pomoglo, puno ljudi je dalo dosta para i sad je malo nezgodno reći ipak da nam fali, jer svi ti ljudi su donekle doprineli svemu tome i mi smo njima previše zahvalni,
ali stvarno bi sad nam fali još malo, još posljednji korak, još onih 1% uvek kojih fali i mi stvarno hoćemo se potrudimo da i to ispunimo i da možemo da odradimo posao kako treba do kraja. Eto, dakle, čuli ste, mi ovde priču ne završavamo, samo da kažem, dakle, svi koji nas sada gledate, da ovi mladi ljudi sa ovim električnim biciklom mogu da odu u Ameriku na finale i da pokažu šta sve umeju, šta sve znaju, da predstavi svoj fakultet u Srbiji na najbolji način, vi znate gde da se javite. A ono što nas interesuje, odakle ideje uopšte za ovako nešto i koliko vas je u timu bilo? Vas vidim ovde četvoro i jedan što nije tu, a vozio je, 48 km na sat. On nam je vođa tima. Vođa tima. Čiji ideje je bil? Pa, generalno, profesor i asistent u saradnji organizuju studente koji se na njima najpre jave u želji da prosto rade nešto praktično. Generalno, takmičenje se organizuje svake godine. Tema je drugačija i u zavisnosti od interesovanja studenta se okuplja tim negde otprilike krajem augusta, početkom septembra, taman dok se završe ispitni rokovi. Tako da, generalno, zajednička ideja i profesora i studenta, nas je na početku bilo oko 20-ak, sad nas je trenutno oko 15, tako da jednostavno, to je veliki projekat i onda neophodno je i dosta ljudi da postoji koji su organizovani u manje celine da bi svako bio zadužen za nešto, da bi sve funkcionisalo kao mala fabrika, otprilike, malo preduzeće. Koliko je bilo potrebno od ideje do konačnog rešenja? Godinu i po dana ili malo više? Manje. Manje? Od prilike u septembru smo mi počeli aktivno sa radom. Jeste zadovoljni tim prolaznim rokom? Pa, da. Znate kako, rokove diktiraju organizatori takmičenja. Ovaj put nisu profesori. Ovaj put nisu profesori. Dakle, da li očekujete da ćete uđeti među prve tri ekipe? Da. Svi? Da. Moramo. Zašto toliko verujete u ovo? Zato što smo radili. Jednostavno, trud koji je uložen u sve to. Stvarno, neki ljudi su po ceo dan u toj laboratoriji gde se maksimalno trude oko toga. Jednostavno, smatramo da smo dorasli takmičenju i da možemo da osvojimo. Malo pre ste rekli da vas ne pitam po čemu se razlikuje od drugih, jer pravite univerzalan bicikl, je li tako? Dakle, da svi možemo i da ga koristimo i da ga imamo u budućnosti, je li tako, i sutradno. Zašto bi trebalo da imam ja, na primjer, ovakav bicikl? Pa omogućavam da, osim što možete da se bavite sportom, kada teren nije takav da vam je baš do vožnje. Da mogu da pedalam. Tako je. I može biti prilagođen ljudima koji su manje fizički spremni, a opet im omogućava da se bave sportom. A Boga mi je i ekološki, jel? Tako je. Što je jako bitno. Ja vam želim mnogo sreće, srećan put. I kada se vratite da vas vidimo ovde sa nekom od prve tri nagrade, evo da ne budemo sad nespremni i kažemo, aj, znači, sa nekom od prve tri nagrade, može? Može.